Koliko je? A? Koliko? U taman da se probudiš. Ajde. Ajde, šta ću sad da s tebe radim? Još bez lisica hodam, svi gledaju, nije im ništa jasno. Bili su stare Mateja i Karić i mala ova. Nije niko uspio otključat onaj. Ja i ti moram otključat. Moraš se razbudit, ne možeš doći tamo. Šta prebeš? A? Ajde mirisni. Stima mirisni štopić. Ajde. Jelo ti tu stoji, ništa. Ti spavaš, boli te uvo za sve. Ne znaš ni di sam ni šta sam ni. Bebikino. Ajde odmah ustavim. Ajde. Nemoj se vraćat, ajde. Ajde. Kasnije ćeš opet spavat. Nedelja je, ne moraš ništa radit. Nisi ni jela jebo, tu ti stoji i jedno i drugo jelo. Cijeli dan nisi ništa jela, daj ne možeš tako. Čuješ, daj nemoj sad sjedeći spavat. Ajde. Ajde osadno. Pa dosadno mi uvijek kad spavaš.
je sve znalo i o tebi i o meni. Tako ne. Nije. Ostali smo sve do jutra, zagrljeni, zagrljeni. Ma ne, evo pa evo je. Bo ja mislim da nije. Zagrljeni mi smo bili onog časa. Nije to naša pjesma. Zagrljeni, zagrljeni. Ajde, malo se pridržavamo. Stvarno da počnemo ovaj zadatak kako treba. Neću dobiti ovo što sam tio želju ovu, pa... Zajedno smo pošli dalje, kasnim ljetom zaneseni. Proveli smo duge sate, zagrljeni, zagrljeni. Zagrljeni mi smo bili, iznenada to se zbilo. Niti tebi, niti meni, uzmi jakno. Zagrljeni. Da ti uzmem bubicu. Zagrljeni, zagrljeni. Mislim da smo mi idući. To ti je jedno sat vremena. Valsepjeni, lako meni, zagrljeni, za... Miki, ko je išao na ovu pjesmu? A... Sto posto ja i Dragica idući. Jesu rekli, Dino, jel našo ko papirić? A to su oni po kući skrivali. To su po kući oni skrivali. A reci mi, šta kad idući put ti puste pjesmu, onda si gotov tamo, a? Imaš sat vremena i slušaj, bude ti McDonald's, bude ti kola, bude ti cheeseburgeri, bude ti, recimo, Kariću su brevi bili na McDonald'su, 19.07. Imaš svako sajle, znaš, a sad ti brevi nešto predstavljaju, jebi ga. Imaš svako sajle i otvaraš na tim sajlama šifre. I koja ti šifra bude, tu šifru uzmaš i uzmaš kutiju koja je sa šifrom, vamo. Gdje su želje. A obraćaš pažnju, sad moraš naći prvo brojeve te šifre